Zdravo svima, dobrodošli svi još jednom na ovaj video. Kao što vidite po naslovu, snimam smoothie challenge sa svojim sestrom Ivanom. I sa naše leve strane su dobre namirnice koji ima 9 i loši koji također ima 9. I imamo tri baze, to su jogurt, mlijeko i Coca-Cola. Ja se u suštini nadam da neću dobiti Coca-Colu jer ne pijem gazirano, mislim, nikad u životu. Pa možemo. Sve prikave makata ćemo da vidimo ko će prvi da uzima prvo baze. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Joj, dobro. Mislim, kao sve jedno je bukvalno. Samo nemoj Coca-Colu, molim te. Samo nemoj Coca-Colu. Čekaj, ti izmešam. Zatvori oči. Zatvori oči. Ajde. Nemoj Coca-Cola, vrati. Jeste Coca-Cola, vidim da je Coca-Cola! Ne! Ali od svih stvari, ja ne pijem gaziranu, ne pijem gaziranu! Šta god da mi bude, meni će biti super! Znam, uzmijete. Budeš li uzela jogurt? Znači, ubiću te. Mleko. Dobro, ajde, mislim kao nisam toliko ljuta. Ali, brate, ja mogu da ću da Coca-Cola. Što je vama tužno? Zato što ja ne pijem gazirano, brate. Me zaborala zdravno sigurno. Nisam sretila da bi tako. Pa ću ovako, pa ću pododavati ako bude bilo potrebno. Šta si si napripala tog mlijeka? Skladnjamo, znači, baz. Ljudi, znači, sad ću se znala da sam bakšu, sad ću sve odrata na mjernicu. Ajde. Ti prvo, ajde. Ja prvo izlačim. Pa da, sad si na redu da izlačim. Majko. Oreo. Dobro. Dobro. A ona je htjela Oreo najviše na svijetu da dobije. Tako da, sad sam srećna. Mislim, ovo sad ide, ali ja ne volim Coca-Cola, to je problem. Malo se raspalo, dobro, dobro. Više. Dobro. Bože moj... Ja se ponavljaću da pojedem ovo. Pa da ostaviš ti neću sve taj morata. Ne znam. Bože što su ovo ne zviš... Ovo... To je kad si neko. Dosta. Pa sklonim se ovo. I sad ja. Oj, bože majko. Ovo sad imamo... Čvar! Čvarci! Jao, bože! Drži u mlijeko! Izvini, Oreo u Coca-Cola. Ali Oreo, to nije loše. Nije loše! Dugo lepo miriše, majke. Daj. Lepo miriše. To što lepo miriše, znači da će biti lepa kombinacija burad Coca-Cola i Oreo. No, nije to koliko. Ja dočekam da praviš. Koliko si stavila čvarka? Puno. Vidjela sam baš si nešto. Sad je čvarka, nemoj da me zezaš. Sad je te čvarka unutra. Ne vidi se. E tako. Stoko. Ti ćeš usisavaš. Ma jo, kažeš tu se vodu sisa. Idemo dalje. A nemoj da gledaš. A ja ne znam šta je. Providi se. Ne. Ti umeš da čitaš svoju ruku. Svoju ruku. Čokoladu. Ali, brate, baraš! Ali ovo je sa rumom, brate. Tako da... Uđuko, meni ovo smrdi, brate. Ne volim rum, mislim to je alkohol, tako da... Oh my god, još jedno, mora još više. Dosta. Boli me glavu od ovoga. Gumene bombone. Pa dobro. Meni za sad nije loše, iskreno, osoba koja voli... Ne jedi, nego stavljaj unutra. Stavljam. Osoba koja voli Coca-Colu, ovo bi bilo super, tako da, za sad. Ali buraz. Za sad, ren sam dobila. A čime da vadim ren? Kašikom. Kojom? Ja mi i tu kašiku odatle iz tog. Majko. Dajte od mene. A sam ga natrpala, brate. Jo, šta će naći? Ne treba, viš koliko je ovo još i ljuto si luda, brate. Stavila sam celu kašičicu, brate. Bože, pomozi. A vi kako... Vi je kvarci. Fuj. Ne vidite kako je unutra.
Ali živo jaje koje imamo plazma. Također, užas. A daj, brate! Neutron, dobro, dobro. Ako sam dobila ovu čokoladu, ja još razmišljam da dobijem to. Ako dobijem to, da ga natrpam. Štijem plazme, sine. Nemoj da se još mnogo, stavi. Stavi četiri, jako dosta. I to ti je mnogo iskreno. A čuti, ti će natrpati stopljenu čokoladu ako budeš dobila to. Ajde, dok ona, ja ću da izlačim još jednu, da se roknem jer tačno osjećam da nije dobro. Lion čokoladica. Yes! Znam da ne voliš belu čokoladu. Pa volim, ali volim. Lažim. Ako dobijem ovo, ja ću se roknem. Volim. Otišla sam skoro se... Nemoj toliko! Pola, brate. Treba meni jedan to. Ovo je... Znala sam. Feroštir sos. A rekla sam da to ne želim. Jaoj. Daj kašiku. Daj kašiku. Šta ja ovo mirišem ako je ružno, brate? Znači, ovo je iz onog... Tak, kako se zove ono... Onog keksa slanog. Ali to je bukvalno kao ono iz Meka, onaj roštinski sos. Odvratno, ti razumeš da ima ove grmuljice od pite boga čega. Tatjana. Ali moje face! Aj, što smrdi, brate. Ja ne znam samo što ja mir... I čekaj, sada sam dva. Ja ne znam što ja mirišem, brate, ovo. Ljuti sos! Znači što je završila smo gleda sosa, znači ovo je užas, majko moja. Meni se to ubije, pošto ćemo da potrošim pola sosa. Mislim da je dosta. Tatjana! Dosta sam stavila! Hajde. Jagode. Mi se ono da biš jagode. Barni, jeeej! Pola barnije stavljaš. Stavit ću koliko ja hoću baš. Ne može, zašto svega se stavlja po pola. Ne može. A dobro, svega hoću da ga jedem kasnije. Stavit ću mu u glavu, može? Dobro. Onda moraš da moj dole, da sjećaš od tebe da vide ljudi što radiš. Vrat. Seća. Odem u glavu. Ok, čekaj, stavim ovo što ima. Čekaj, sam bacili u ovu. Istina. Šta si dobila? Šta si dobila? Majonez! Jee, bre! Ja majonez ne volim, brate. To znam. Ja sam se volila što ne volim, brate. Ono, baš... Debra, vidi ovo. Šta je ovo? Mi ćemo se otrovati. Daj ti nastavi još, znači moj. Si retardirana, bukvalno sam stavila celu kašičicu na isti gon. Šta sam stavila? Vi koji se kašičica? Ne preteruj, brate, stavila sam dosta. Češ da joj uđeš više. Znači... Zice, mi smo skala sosom, to je super. Ako dobijem jaje, stvarno... A imamo i kašu ovdje, što je jako smešno. Ne, veze, to je lepo. Yes! Yes, yes! Čoko, pre... Znači, to je... Nije fair, brate. Iskreno... U redu je, Ivana. U redu je, nemoj preterivati, brate. Ajde, dosta. Znaš, kao ti staviš malo ovih rožnika, trpaš lepo, onako ja moram da stavim previše ovu, znači, jagode. Dobro je. Šta mi je ostalo od ružni? Koliko nam je ostalo? Uću da trpam, ja te potiriti. Ja... Kako prelepo izgleda, iskreno. Ovo mu je lepo izgleda kad gledaš ovako s one strane. I s ove strane je lepo izgleda. Hoćeš ti uzeti? Hoću. Jaje. Ja, moram ja, pošto čita praviš nered, jer ti uvek napraviš nered. Jesi srećna, Ivana? Šta sam rekla, da lepo izgleda, je li tako? Prelepo, brate. Ta pogleda je bila tunjevina. Mama, što treba... Family friendly. Sve ću da strpam šta ću moram. Pa dobro, nije puno, tako da. Ljudi, ovo je stvarno gadno. Ovo nema se vadi još ovo što je ostalo. Poli! Salama. E, ja sam dobila kašu. Kako si isekla? Ali to je malo, ono pa sam... Nisam mogla gori. Kaša.
džok, kako ovo da se izdaje? Još jedan dobijem i to je tako ovaj... I završili smo, izvolite. Još sam napisala, kra, kra, kra. Sve nam ko... E, sad ovo neću stavljati na minuta. Stavi! To je bilo na tvom stolu, da se još pitanje. Ošugam, ne želim. Bolešćeno da pokrenem. Ti prlja i rukama nećeš da biti bolešćeno inače. Pa prala sam ih posle ručka. Lim. Baš prelepo. Ajde, idi blendaj. Ja, malo ću blendam. Vraćamo se bukvalno vama za sekund, bukvalno dok mi izblendamo ovo šta god daje. Evo nas opet sa našim divnim smoothie napicima u koje ćemo da pijemo u našim letnim danima. Moje neče jako lepo miriše, baš lepo, kao pazi mlijeko. Bukvalno moje miriše kao govno. Izgleda kao govno. Moje lepo miriše, ali dozgo, znači ovo je... Jesi spremna? Ne. Nisam. Ajde, ti možeš, evo da i mnogo lepo miriše, ajde. To nije isto ovako. Oh. Ajde, 3, 4 sad, a stvarno? Aha, cheers. Neće uđe koliko je gusto, brate. Ide. Ovo, meni ide brzo, ne smije da mi ide brzo. Nije loša. Što bi se uđe ovaj? Izmijete što nackam, ali kao probam usnjima. Tako je. Nije loš. Jako ne veće stokana, sve tu mogu da pijem što hoćeš. Što se ovo zaglavilo, brate? Gledajte ovo sad. Muka mi je tebe, ja neću tvoje da probam, moje odvratno. Rekla, to što lepo miriše ne znači da je lepo. A, fuj, brate, popit u vodu, bre. Jesi probala ti još te ova? A stvarno jesi probala? Jesam, odvratno je. Evo, moje na kraju ispalo lepo. Probaj moje. Moje stvarno, kunem ti se, nije loše. Još jednom ću ovo, evo, gledaj da probam. Gledamo svi, ajde. Probaj ovo, stvarno nije loše. Kunem ti se, majke nije loše. Neću probaj, to je znači, neću se ošugam. Šalim se, pa korona time. Ajde bre. Ali nije loše. O, šta je ovdje? O! Dobro, ja sam svinja nalena, tako da mogu sve da pijem i jedem. Da ne bismo čekali, to je to što se tiče ovog videa, lajkujte. Lajkujte zato što smo mogli da se otrujemo, jer ona je, ja sam pojela i ona je popila, zapravo, živo jaje. Tako da lajkujte. Jer ovo sam mogli da riknemo. A možda riknemo posle ovog videa, tako da obavezno lajkujte. I komentarišite i šerujte ve i subscribe-ajte se na moj kanal obavezno. I ćao!